Ajmo da definišemo pojam bogatstva za tebe. Pa kad kažete bogatstvo, evo sad, reč. A i pojam siromaštva. Ajmo. Recimo, Bog, znači bogatstvo, znači nešto što je božanstvo. I za mene je bogatstvo u stvari unutrašnje bogatstvo. Koliko zračiš, toliko i privlačiš. Znači, nisi veliki čovjek po tome koliko imaš puno para, nego koliko ljudi pokreneš. Baš sam juče napisao tekst koji se zove, ne znam, prava vrednost života. Znači, nije poenta koliko si sarmi pojeo, nego koliko si ljudi promenio. Nije poenta koliko si ljudi spusti, ponizio, nego koliko si ljudi oslobodio, približio sebi, koliko si spasio. Znači, meni je to cilj. Ja sam opsednut time. Ja sam opsednut time da činim, da pomažem, da dajem, da povezujem i sve to. Jer mene to pali, mene to uzbuđuje. Znači, ja živim to. Sve što je van toga, mene to ne zanima. Znači, gde je ponižavanje čoveka, gde je cinizam, gde je lažni optimizam, gde je neka prodajna priča.